Ovo zahteva tvoju hitnu pažnju, pa hajde da vidimo koja je to informacija koja treba da stigne do tebe, koja zahteva tvoju hitnu pažnju. Šta je ono što treba da znaš? I ja ću to kao i uvek potpuno iskreno, bez ikakvog filtera, tebi preneti, a ti vidi šta ćeš sa tom informacijom. Ako hoćeš da popraviš svoj život, uradi to. Ako ne, ti se valjaj u blatu i čekaj da skupiš hrabrost da menjaš svoj život. Ok. Dobro. Ovako, tvoju hitnu pažnju zahteva, ovdje imamo kartu Devil. Dakle, vrag, đavo, to su sve naše vezanosti i prijanjanja za ovaj život, za ovu realnost u kojoj živiš. Ovo je karta koja ti govori o tome da si izabrao ili izabrala da veruješ u nekakvu iluziju o tome da ti nema izlaza. I da postoji jedan moment gdje na neki način uživaš u samomučenju. I iz ovoga je moguće izaći. Dakle, to nije nešto gdje si ti prosto trajno vezan ili vezana. Ovdje imamo ovu jednu figuru, jednu osobu koja se uhvatila ovako za glavu, ima utisak da nema izlaza i da je potpuno vezana. Međutim, ovaj vrag je drži na malom prstu. Dakle, ona samo kada bi podigla ili on glavu, bi mogla da izađe iz cijele situacije. Ona ne želi to da vidi. Jednostavno ne želi da se okrene oko sebe ili smatra da nema dovoljno moći za tako nešto. E, ova karta ti upravo govori da se možeš probuditi iz svog života, iz ove aktualne situacije, tako što ćeš pogledati oko sebe i potražiti izlaz i prestati sebe da sažaljevaš. Dosta je bilo samo sažaljenja. Vrijeme je da se probudiš i pogledaš oko sebe i da vidiš da ono što ti se činilo da te vezuje i da ti ne da da izađeš, zapravo je samo tvoja iluzija. To ne postoji. I on te ovdje uči da se zauzmeš za sebe i on čeka strpljivo, on je pružio tu ruku i on se čini da je loš, ali zapravo te uči ljubavi prema sebi. Uči te da se u svakom trenutku možeš pobrinuti za svoju sreću, a mi ga nazivamo vragom. A zapravo je on... kada se pojavi u našem životu, kada izvučemo ovu kartu, poziv da dođemo, da probudimo ljubav prema sebi i prema svetu i da shvatimo da ono kako živimo je zapravo bilo naše odricanje od ljubavi i to nas je dovelo do bezizlaza, do jednog života u paklu. A da izlazi iz toga, da pogledamo oko sebe i da pronađemo ljubav i prema sebi i prema svetu i da će nas to izvući iz problema u kom se nalazimo. Da, zaista je moćna poruka. Ja se nadam da ćete vi prihvatiti, da ćete vi shvatiti šta treba da radite u ovom trenutku u vašem životu. Ja to ne znam. Ja ne mogu da vam kažem uradi to, uradi to, uradi to. Ipak je ovo jedno opšte otvaranje, ali... nemojte se zavaravati, ova poruka je stigla upravo do vas zato što treba da stigne u ovom trenutku i tako vam tarot funkcioniše. Znači on vam servira poručbinu koju vi niste ni bili svesni da ste poručili, ali jelo ili piće je stiglo na vašu adresu koja vam je potrebno u ovom trenutku. Vama je potrebna bila ova informacija da ovo čujete, da biste stvari riješili u vašem životu. E, ali da li ćete vi to riješiti ili nećete? To je na vama. Na vama je odgovornost za vaš život. Ok? Ako vam je potrebno da to malo razumete, kako sad ovaj savjet da primenite u ovom trenutku, u ovoj vašoj životnoj situaciji, ja radim i lične konsultacije, ali moram da naglasim da vidite da je moj stil je malo drugačiji. Moj stil rada je onako brutalno iskren i kod mene dolaze ljudi koji hoće rješenje u životu, rješenje problema, a ne problem na novi problem ili da dobiju problem na svako rješenje koje su mislili da imaju. Dakle, kod mene doćete da dobijete jasnoću i da vidite
šta je sve moguće u aktualnoj situaciji i dobijete podršku da uzmete svoj život u svoje ruke. E, ali ako želite da čujete istinu i da rešite svoj život, onda dođete kod mene. Ako niste u tom stanju, onda se Milici ne javljate. Onda se javljate Peri, Miki, Žiki, koji će da vam pričaju priče nekakvim ritualima. Ja, evo ti ritual da budeš srećna. Evo ti ritual da ti se vratim. A kako je bre ljudi rituali? Pa najveći ritual ti je kad kažeš, evo, sad je dosta bre. To ti je najbolji ritual. Tu si vratila svu svoju, ili vratio svu svoju moć koju si prije toga predala nekom tamo vragu. I u tom momentu tebe više niko ne drži vezanim. Jer si se odvezao iz te situacije. Pobrinula si se za sebe ili pobrinuo. I izašao si iz ovih kanđi života. E, to vam je najbolji ritual. Kad se probudiš i kažeš, e sad je dosta, i presaviješ tabak i kažeš, idemo iz početka. Ok? Tako da, eto, borite se za sebe tako što nećete povrijediti ni sebe ni drugi. I ovo je jako važno. Prava borba za sebe koja donosi trajna rješenja je ona borba iz ljubavi. Iz želje da ne samo meni, nego svima bude bolje. Dobro. A znate gdje me možete pronaći? Instagram milica.zakazivanje, ali molim vas, samo oni koji, ovo ne, moram svaki puta naglasiti, samo oni koji su spremni za rješenje i za istinu u životu. Oni koji su mekušci, oni koji su onako njanjevi, ja ne znam, ja sam žrtva, ja ne bi. Takvi nemoj da se javljaju Milici Mihajlović. Neka idu kod neke tamo nežne, suptilne devojčice koja će da ih onako pomazi, da im kaže ti si žrtva okolnosti i tako dalje. E, kod mene takvi nemojte, ako ste takvi, nemojte da dolazite kod Milice. Samo oni koji žele istinu i rješenje problema. Ok, dobro. Ljubim vas i želim vam od srca lep i uspešan dan. I šta da vam kažem? Pamet u glavu i pobrinite se za svoj život, jer neće doći neki princ da vas spasi. Taj princ na belom konju ste samo vi. Okay.